apokaliptičko stanje, jeste da rekao, ma koji ih bre jebe? Ako su mogli da nas bombarduju, nek nam puše i kurac. Jel' tako? Znaš kako? Puši ga Clintone. Samo ću reći, puši ga Clintone. Pa sti lud, tebra. Ja da se stresiram oko nekih Amerikanaca, pa već ih je previše, tebra, nek se to skreše malo. Bravo! Ajde, Burez, da su Amerikanci dobri ljudi, da je to neka država koja je pomogla svetu, pa da kažeš, Burez, šta su radili? Pobili su arapske zemlje, pobili su, brate, sve koje su htjeli da pobiju da bi zaradili novac, nas su bombardovali, Burez, jebali su svima majku kojima su htjeli i sad kao mi treba njih da žalimo. Znaš kada ću da ih žalim? Pa tebra, ne znam što ste kažem, ali nikad. Jel' tako? Sve se vraća, sve se plaća. Šta apokaliptično? Zapalim se jedan grad. Burez, ima ih 360 miliona. Koga bre boli kurac, Burez, za Ameriku? Samo Amerikance, tebra. Pa u pičku materinu. Koliko ima? Amerika, how many people live in America? 340 miliona. Isuse Hriste, pa treba i požar još neki da se tu zapali. Pa tebra, Amerika ide i istrebljuje narod za narodom, tebra, zbog nafte, zbog ovog, zbog onog, i neko treba njih da sažaljeva. Mislim, sažaljevamo naravno ljude, narod koji živi tamo, koji nije ni za šta kriv. Ali tebra, koliko tragedije se dešava u Srbiji, koliko tragedije se dešava na Balkanu, da se mi sad bavimo nekom Amerikom. Jebo Ameriku, tebra. Gledaj šta se dešava dole u Cetinju, šta se dešava u Jagodini, šta se dešava u Subotici. Burez, mi imamo svoje probleme i svoje tragedije. Šta, da nećemo sad da kačimo svi profilne slike Pray for America? Mršu pičku materinu, bre. Mršu pičku materinu. Jesu oni okačili Pray for Montenegro? Jesu okačili Pray for Serbia? Ne, ali mi ćemo da stavimo Pray for Paris zato što je neko tamo aktivirao bombu. Pa jebeš u mater, Burez, gledaj koliko tragedije se ovde u Srbiji dešava, u Crnoj Gori, u Bosni, u Hrvatskoj. Ko se molio za nas? Pa niko, tebra. Niko se nije molio za nas. Bole ljude kura za nas. A mi budale, zato što je popularno i aktuelno, treba se molimo za sve velike sile sveta. Za Francusku, za Ameriku, za Veliku Britaniju. Boli me kurac, mršu pičku materiju. Ja se molim za svoj narod, razumeš? Ja ću svom narodu da pomažem, tebra. Mom narodu je dovoljno teško, razumeš, da se ja sad molim i patim za nekim narodom s kojim nemam ništa. Ajde bre, ću pomognem bre Balkancima, bre našim ljudima, bre koji se muče, koji preživljavaju bre ovo stanje, Buraz, prvo besparica, drugo što malo neka budala izvadi iz rešeta ljude, brate, pakao tebra, tragedije za tragedijom kod nas, a ja treba da se stresiram što gori Los Angeles. Izgore mu vila od 10 miliona dolara. Ljudi, ajmo da skupljamo donacije za one bogataše u Hollywoodu što im izgorela kuća od 20 miliona dolara, što prave orgije tamo da jebu decu. Ajmo svi, tebra, da skupljamo donacije za te jadne ljude. Ajde im pomoći, evo, duša mi se cepa. Cepa mi se duša, cepa mi se srce. Mrš bre u pičku materinu. Ajde, molim vas. Pa, Buraz. Hajde, molim vas. Ne, ja pričam realno, razumeš, zato što ide mi na kurac to proevropska priča, ne proevropska, nego prozapadna priča, gde kao, mi sad jadni, bedni, mi smo bedni narodi, razumeš, mi na Balkanu, bedni smo, brate, a mi se više opterećemo šta se dešava u svetu, nego šta se dešava u našem dvorištu. Pa hajte, molim vas, ajmo da sredimo naše dvorište, pa ćemo da gledamo preko. Jel' tako, jel se slažete sa mnom? Pa, Buraz. U pičku materinu.